Evanđelje po Jovanu, 20. glava. Vaskrsenje. A u prvi dan nedelje rano, dok je još bio mrak, Marija Magdalina dođe na grob i vide da je kamen podignut sa groba. Tada otrča i dođe Simonu Petru i drugom učeniku koga je Isus ljubio, te im reče: uzeše gospodina iz groba i ne znamo gde su ga metnuli. A Petar i taj drugi učenik iziđoše i pođoše prema grobu. Obojica su naime trčali zajedno, ali je drugi učenik trčao brže od Petra i prvi došao do groba. I nadvirivši se, vide zavoje gde leže, ali ne uđe. Zatim stiže i Simon Petar, koji je ušao za njim, pa uđe u grob i vide platnene zavoje gde leže. A ubrus, koji je bio na Isusovoj glavi, nije ležao sa zavojima, nego je bio posebno savijen na jednom mestu. Tada uđe i drugi učenik, koji je prvi stigao na grob, pa vide i poverova. Oni naime još nisu razumeli pismo, da je on trebao da vaskrsne iz mrtvih. Tako učenici opet odoše kući. Marija je pak stajala napolju kod groba i plakala. I kako je plakala, nadnese se nad grob i vide dva anđela kako sede u belim haljinama tamo gde je ležalo Isusovo telo, i to jedan čelo glave, a drugi kraj nogu. I ovi joj rekoše: ženo, što plačeš? Ona im reče: ukloniše moga gospoda i ne znam gde su ga stavili. Rekavši to, obazre se natrag i vide Isusa kako stoji, ali nije znala da je to Isus. Isus joj reče: ženo, što plačeš? Koga tražiš? Misleći da je to vrtlar, ona mu reče: gospodine, ako si ga ti odneo, reci mi gde si ga stavio, pa ću ga ja uzeti. Reče joj Isus: Marija. Ona se osvrnu i reče mu jevrejski: ravini, što znači učitelju. Isus joj reče: ne dotiči me se, jer još nisam otišao gore ocu. Nego idi do moje braće i reci im: ja idem gore svome ocu i ocu vašemu, svome Bogu, Bogu vašemu. Marija Magdalina dođe i javi učenicima da je videla gospoda i da joj je ovo rekao. Isusovo javljanje učenicima, neverni Toma. Onoga dakle prvoga dana nedelje uveče, kada su bila zatvorena vrata gde su bili učenici zbog straha od Judeja, dođe Isus, te stade na sredinu i reče im: mir vam. Ovo reče i pokaza im ruke i rebra. Nato se učenici obradovaše što su videli gospoda. Tada im Isus opet reče: mir vam. Kao što je Otac poslao mene, i ja šaljem vas. Rekavši to, nadahnu ih i reče im: primite Duha Svetoga. Kojima oprostite grehe, opraštaju im se. Kojima zadržite, zadržani su. A Toma, zvani Blizanac, jedan od dvanaestorice, ne beše s njima kad je Isus došao. Stoga mu drugi učenici rekoše: videli smo gospoda. No, on im reče: ako ne vidim ožiljak od klinova na njegovim rukama i ne stavim svoj prst u ranu od klinova i ne stavim svoju ruku u njegova rebra, neću poverovati. I posle 8 dana opet su njegovi učenici bili unutra, a Toma sa njima. Vrata su bila zatvorena. Isus dođe, stade na sredinu i reče: mir vam. Zatim reče Tomi: pruži svoj prst ovde i vidi moje ruke,
i pruži svoju ruku, pa je stavi u moja rebra, i ne budi neveran, nego veran. Toma odgovori i reče mu, Gospod moj i Bog moj. Reče mu Isus, poverovao si zato što si me video. Blaženi su koji ne videše i poverovaše. I mnoga druga čuda učini Isus pred učenicima, koja nisu zapisana u ovoj knjizi. A ova su zapisana da vi verujete da je Isus Hristos, Sin Božji, i da verujući imate život u njegovo ime.